kako po mama izgledaju ljudi koji koriste kokain. Buržujci koji ima previše para i treba istreljati. One sam ja susretala za mene su bili napadni, ali oni su po prirodi takvog karaktera pa ga ovo boostuje. Kada ga vidiš na ulici, normalan tip sve, samo što uveče vratno ima te loše navike. Normalac. Povučen u sebe, nervozan. Nosi naočare, da sakriju. Mi se šetaju celu noć, idu tamo, pričaju, ko zna šta pričaju, ne znam ja. Ali kad sam ih vidio, znači oni imaju malo u očima, dobijaju neko kao da su izbečeni. Normalni su, znaš. Smatram da su to ljudi kojima treba pomoć. Kokain je fina droga, najčešćim slučajevima se ne primećuje i obično ljudi koji su i obrazovani često pribjegavaju tome. Može da izgleda kao svaki normalan čovjek. To su i opasni tipovi, sad ako nemaju, kradu. Beže od realnosti, ne mogu da preuzme odgovornost. To bih rekao da je neka vrsta zavisnosti gde prva misao, prva želja je da proba. U principu mislim da je to nervoza, tako neko neurotično ponašanje. Mislim da takvi ljudi nemaju negde fokus na to što se trenutno dešava, nego su više nekako izgubljeni sami sa sobom. Mislim da oni fizički izgledaju uglavnom kao i svaka druga osoba, ali da u razgovoru sa njima se vidi razlika. Irelevantni. Ne interesuje me uopšte. Nek se drogira, šta će.